Dakle, mi smo završili štab za vanredne situacije, reći ću vam nekoliko zaključka. Prvi zaključak je da vanredna situacija i dalje ostaje na snazi, da je situacija pod kontrolom, ali nije potpuno sanirana, da se vanredne situacije naravno dešavaju i da je naš zaključak da smo pravovremeno reagovali, da je velika zahvalnost ljudima iz sektora za vanredne situacije, iz MUP-a Srbije, naravno hvala i ministru koji je odmah došao na licu mesta. Preduzeli smo sve mere u cilju praćenja dalje situacije. Najvažnije je da smo formirali komisiju koja već zaseda, koja je između, dakle, Ministarstva infrastrukture i pomoćnica Anita Dimovski će voditi tu komisiju, vlasnika robe i centra za vanredne situacije i ljudi koji imaju iskustva na terenu, od kojih štab za vanredne situacije očekuje instrukcije za dalje postupanje. A te instrukcije će se odnositi da li ćemo vanrednu situaciju produžavati ili ćemo je ukidati, da li ćemo deci u školi naložiti da od sutra mogu normalno da idu u škole ili ne, ili će preći na online nastavu. Dakle, od stanja na terenu, od koncentracije amonijaka na terenu, od stanja cisterni na terenu, od toga kako će nam iz Ministarstva infrastrukture i te stručne komisije reći da li to može i u kom, koji dinamici da bude otklonjeno, će zavisiti naši dalji koraci. Dakle, što se tiče vanredne situacije, što se tiče trenutne situacije po zdravlje i bezbednost ljudi, dakle, svi ljudi na teritoriji grada Pirota su bezbedni, van životne opasnosti, što je najvažnije, ali preporuka na osnovu saveta ljudi iz Zavoda za javno zdravlje je da ne napuštaju domove bez preke potrebe i dalje, dakle da ostanu kod kuće. Ako napuštaju domove, da koriste ove maske koje sada svi zbog COVID-a imamo, to su one maske N95 sa filtrima koje imaju jači nivo zaštite. Stanje na terenu se prati i moj pomoćnik za mesne zajednice je u kontaktu sa ljudima koji žive na toj teritoriji, dakle na teritoriji mesta Staničenje, mesta Crvenčevo i Sopotski Han. Tri porodice sa mikrolokacije Sopotski Han, naložena je njihova evakuacija. Pošto ljudi tamo imaju životinje, omogućit ćemo da uz pomoć Ministarstva unutrašnjih poslova u večernjim časovima ljudi dođu do svojih kuća, ali ćemo ih ponovo vratiti kod rođaka ovde u gradu, da i noći sprovedu na bezbednom mestu noći. To je otprilike to. Koncentracija amonijaka u gradu je merena koliko je? Da, to sam zaboravio da kažem. Dakle, mobilnim instrumentima smo izmerili od jutros koncentraciju amonijaka u gradu na 5 lokacija. Koncentracija je 0, ali blizu mesta događaja je koncentracija povećana. Mi ćemo sad angažovati i ekipe za sekretarijata za gradsko zdravlje grada Beograda i Ministarstvo zaštite životne sredine, koji će doći i postaviti mobilne aparature za merenje koncentracije amonijaka u vazduhu. Te aparature ćemo verovatno u industrijskoj zoni locirati. Ona je najbliža mestu događaja i naravno uz pomoć medija ćemo obaveštavati pravovremeno građane. Za sada je informacija da je na svim lokacijama gde smo merili, dakle, koncentracija amonijaka vrednost 0, što je naravno velika, velika povoljnost. Ono što je dobra vest, što sam zaboravio da kažem na početku, mi smo juče imali informaciju, odnosno predviđenje da je možda neka od cisterna završila u vodi, odnosno u reci Nišavi, to se nije desilo, dakle, to je izuzetno dobra vest. Od jutros imamo tačne informacije, dakle, od 20 cisterne, 4 su skliznule iz šina, od tih 4 iz jedne je curenje u pitanju. Ekipa koja je na licu mesta utvrđuje da li može da se izvrši zaptivanje te cisterne. Po nekim slobodnim procenama, pola te cisterne je već iscurilo u vazduh i nadam se da veće štete neće biti, ali ono što je najvažnije, dakle, nema dodira amonijaka sa rekom Nišavom. U prvo vreme se to tako učinilo zbog gustog dima, jer je hemijska reakcija otprilike amonijaka sa vodom takva, ali zbog atmosfere i zbog vlage u atmosferi došlo je u stvari do pojave dima u dodiru amonijaka sa atmosferom i to je, dakle, jedna od najvažnijih informacija možda sa ovog
ove konferencije za štampu da cisterne nisu završile u vodi ni jedna, da su tu odmah pored pruge, da tako kažem, i da od ove komisije očekujemo predlog kako će se dalje one dislocirati na bezbedan način. Preporuku da oni koji mogu da organizuju online nastavu u popodnevnoj smeni, škole organizuju online nastavu, da ne bi gubile u nastavi, a u toku dana ćemo odlučiti da li ćemo ukinuti, odnosno dozvoliti školama da sutra i fizički idu đaci u školu.